mene je salto spasilo od kišemeta. Na mene u sekundi ispaljeno 2, 5, 8 i 11 metaka. Znači četvorica su pucala u mene. Prvi je zapucao, da dam, da ga da, da ga da, da ga da, da ga da, rrrr. Na uviđaju stojim na mestu, krvarim, izranjavan u oba dve ruke. Drug mi leže u laktu mu ruka, specijalac. Pokojni Gaca ustoji ovako gleda, šta ovo bi, brat? Za par sekundi se desilo. Ali ja sam napravio salto. Kad je, sam video pištik, ba, prva dva koja su mu udarila u srce, u grudnu kost, u pancer. Ja sam odmah salto napravio. I u tom prevrtanju pogodila su me dva metka u ruku i ovde jedan. Da je on po komentarisu, vidi ga ko mačka, kaže, skočio, obrete. Beži, beži, kaže, idem na... Pa sam i šutnu auto i gađu ih mobilnim telefonom. I dotaču do kola uzo pištu i sreće što je bila druga linija odlaska, inoče, verovatno bi iskratio plutanju, pucao bi na njih, imao bi mnogo drugih šansi. Ali, to sam ja.